Nakon dugog i toplog leta, kada su završeni uglavnom svi godišnji odmori i završe se dečiji raspusti, sledi ovaj negde period rana jesen, kada se uglavnom odlučujemo da više pažnje posvetimo svom fizičkom izgledu i da počnemo, ukoliko nismo to do sada naravno radili, da treniramo neki sport. Mi ćemo vam danas ovde u sportskom centru Bambi dati nekoliko predloga, predstaviti nekoliko sportova koje možete trenirati. U narednim minutima pričat ćemo sa Darkom Tošićem, direktorom ove akademije i malim fudbalerima, kao i sa trenerom, o fudbalu i o akademiji fudbala koju ovde trenira nekoliko generacija i preko 200 dece. Blizu 200 dečaka, da. Blizu 200 dečaka. Dobrodošli pre svega u Vikindicu, odnosno dobro bi mi vama došli ovde. Hvala i nadam se da ćete se osjećati prijatno kao i ovaj uvek kada nam dolaze i drugi gosti. Da li je tako tačno da ovo negde, eto, period godine kada kreću tako upisi i u Akademiju Bambi, Akademiju futbala, kada najveći broj dece dolazi ovde zapravo? Da, jeste, onako, sam sportski centar je više radi, sezona je jesen i zima. Preko leta onako malo se utihne i onda ljudi se ne odlučuju toliko, na odmorima su, prave pauzu u treniranjima, mi isto u akademiji ovdje imamo tokom celog jula pauzu, tako da negde u septembru onako bude, sa početkom školske godine dolaze i veći broj aktivnosti u našem sportskom centru. Kao što si rekla, mi vršimo uglavnom u tom mesecu i vršimo negde upis kako deca krenu školsku godinu, tako i mi krećemo sa promocijama po osnovnim školama, po vrtićima, sa promocijama naše škole i vršimo upis u tih prvih 2-3 meseca školske godine, vršimo upis dečaka u našu akademiju, a samim tim se onako, kažem, i ostali korisnici ostalih sportova u sportnom centru vraćaju da treniraju. Zato vraćaju se i dalje fudbalu, s obzirom da je to najvažnija sporedna stvar na svetu i negde za fudbal čini mi se nije potreba neki dodatni EPP, generalno najpopularniji sport, naročito među mališanima, ali imate veliki broj zainteresovane dece. Pa jeste, tu si u pravu, onako, kažem, mi već 7 godina postojimo, naša akademija. Imamo blizu 200 dečaka u 7 uzrasnih kategorija škole fudbala i 3 kategorije takmičarskih selekcija. Nekako u poslednjih par meseci je najmasovnija ta neka grupa početnika. Mislim da je najveći broj dece, da kažemo i roditelja koji su opredelili da upišu decu u našu školu fudbala, jeste infrastruktura koju posjedujemo. Mnogo je bitno da deca treniraju na dobrom terenu sa puno rekvizita, lopti i svih ostalih rekvizita potrebnih za trening. To je mnogo bitna stvar u tom nekom uzrastu. Naravno da sa njima rade edukovani i dobri treneri, tako da negde pružanjem tih uslova mislim da nas to izdvaja u odnosu na ostale škole i gde postižemo i neke rezultate. A kažem, ono što je najbitnije jeste brojnost dece u tom nekom uzrastu, tako da, evo da kažem, mogu da se pohvalim da u uzrastu tih početnika 2010. 11. godište i 9. imamo preko 50 dečaka u te tri uzraste kategorije, što je jedno pravo bogatstvo i blago, jer to je neka baza iz koje ćemo kasnije crpiti igrača koji će igrati u takmičarskim kategorijama našeg kluba. Sada da čujemo malo i trenera, sa nama je i Predrag Jovanov, trener generacije 2009. Je li tako? Da, 9. i 11. I 11. Da, jer ovdje imamo i dečake koji su predstavnici tih generacija, Andreja Đorđević i Filip Kecman, čućemo i njih nešto kasnije. Da čujemo tebe prvo, Predraže, koliko dugo si ovde u akademiji i koliko ti je inspirativno, možda nekad i teško, da radiš sa mališanima? Pa, dve godine sam u akademiji, meni je pravo zadovoljstvo raditi sa decom, početnicima, tu se vidiš iz treninga u trening, njihov neki napredak, njihovu volju za radom, učimo ih prvim fudbalskim koracima. Koliko se tu u tom nekom uzrastu uopšte može videti taj talenat, a koliko je zapravo bitna ipak želja i volja da treniraju ovaj sport? Neka motorika je urođena, znači brzina koju deca genetski nasleđuju, a fudbalske korake oni uče i iz godine u godinu tako napreduju. Šta vam oni kažu kada dođu, recimo, možda na prvi trening, pretpostavljam da obavljate neke razgovore sa njima, zbog čega baš fudbal, koji im je motiv da treniraju ovaj sport? Pa, imaju svoje idole, kao poput Mesija, Ronalda, i
to ih inspiriše i to ih verovatno privlači fudbalu. Dobro, a oni imaju prilike ovdje da vide, jel tako, s vremena na vreme još jednog svog idola? Svog idola, da, jeste. Da, pa to je onako malo, ta mlađa deca još uvijek ne znaju baš toliko, ali uglavnom ovi što vole toliko fudbal manje više znaju i onda je to najveća radost kada moj brat uspe da ugrabi vremena slobodnog i da hvala Bogu kad god je u Srbiji i kad god je u Zrenu, on je ovdje, to je prava radost onako da se s njima malo druži, slika, odradi neki trening i malo nešto im pokaže i onda to daje dodatnu motivaciju ovoj deci da dalje treniraju i da eto i njega doživljavaju kao nekog idola, tako da jako lepa stvar. Da čujemo sada i decu mala, pored tebe je Filip, jel da? Filipe, zdravo Filipe. Zdravo. Kaži mi, zašto ti voliš da treniraš fudbal? Zato što mi je mnogo dobar sport i zato što volim Ronalda. A zašto ti je mnogo dobar sport? Razumem zašto voliš Ronalda, a šta ti se to najviše dopada u fudbalu? Koji deo treninga najviše voliš, ajde tako? Kad igramo na velike golove fudbal. Fudbal na velike golove. Pretpostavljam da ste negdje vi već išli igrali utakmice, da? Da. Koju pamtiš onako kao najbolju? I gdje si dao najviše golova? U Vrštu. Koliko si golova dao tada? 4, 5. Na jednoj utakmici? Svaka čast. Ne, ovako na celom turniru. A na celom turniru, o, super, super. I osvojili su taj turnir. I osvojili ste turnir, odlično. Zlatna medalja, tako? Da li je trener strog, ili viče nekad na vas? Pa nekad ga nismo dobri, ali kad smo dobri, onda ne viče. Treneru, da, ovo mi je odličan šlagvort na pitanje. Koliko vam je teško da tu disciplinu, pre svega, isto na času savladate? Pa disciplina je jako bitna da bi se održao neki red i trening da može da uspe. Potrebno je malo strogosti, ali u dozi dokle oni mogu da podnesu. I kaži mi, da li te umori trening? Da li se posle treninga umoram? Jer znam neki dečaka koji nisu umorni posle treninga, mogli bi još. To je specifično, u tom uzrastu stvarno deca nekako ne znaju za umor. I onda nikad dosta treninga. E sad, kažem, negde onako propisan broj treninga u tim kategorijama uzrastnim je 3 puta nedeljno i mi ne želimo da tu nešto, kažem, filozofiramo i ulazimo u nešto da preopteretimo dete, ali negde iskustvom smo vidjeli da ne možeš ti dete nešto preopteretiti, jer setimo se onih nekih naših detinstava kada smo po ceo dan bili na ulici, kada smo igrali fudbal i bilo koji sport drugi, nije nam bio potreban. Nije nam bio potreban trening, tako da generalno mislim da oni ne mogu da se umore, mi negde ovako ne želimo da ih preteretimo tim stvarima, opet trebamo deci sačuvati, to je ono što ja često apostrofiram i onako i sa kolegama trenerima pričam o tome, da treba deci sačuvati detinjstvo, da ih ne opteretimo previše turnirima, utakmicama, rezultatima, ne znam ja, ipak su oni još uvijek deca, ipak oni to treba doživljavaju kao igru i da im bude zanimljivo dolaze ta 3 puta nedeljno plus utakmicu na trening, a pored tog ostalog vremena da koriste kao slobodno vreme, da igraju taj fudbal na ulici, da se bavi drugim sportovima na ulici, da se druže sa vršnjacima. Nažalost, kompjuteri i era takva kakva je sad nam ne dozvoljavaju da nam se deca razvijaju kako treba, zato su potrebni ovakve škole. Nažalost, nekada je to bilo drugačije i nije nam bilo potrebno to tako, ali eto, kažem, zato smo mi sad tu da pružimo. Ja verujem da se oni raduju kada treba dođe sljedeći trening. Da čujemo sada Andreju. Andreje, se ti raduješ kada znaš da sad taj dan ideš na trening? Da. A zašto ti voliš da dolaziš na trening, da dolaziš ovdje u akademiju? Da treniru. Je li ono najmlađi, je li tako? To je naša maskota. U celoj akademiji. A ima jedan nadimak, ja bih volio da kaže kako ga zovem. Da čujemo tvoj nadimak. Munja. Munja? Zato što je brz. Ja sam čula. Najmlađi i najbrži. Ja sam sad kada si rekao nadimak. Najslađi, najbrži i najmlađi. A još sam čula i da govori francuski. Je li istina? Hoćeš da nam kažeš nešto na francuski? Mlađimo pel unja. Bravo. Upravo nam se predstavi, je li tako? Da. Na francuskom. Andreja, da li si imao prilike da treniraš neki drugi sport možda? Ili je fudbal prvi put? Da, ja svaki put treniram neki drugi sport. Svaki put? Koje si sportove još probao da treniraš? I si probao tenis nekad? Da. Sestra mu igra tenis, pa verovatno je nekad i tenis probao. Pa da, imamo i tenis, jesno. I si još nešto probao?
košarku. Oj, košarku, lepo. A jesi dao ti neki gol tamo u vrstu kad smo, kad da, smo igrali? Četiri. Četiri gola? Četiri gola si dao. Stvarno. Pa prava si munja. A ovaj, da možda nam kažeš koliko medalja do sada si osvojio od kada treniraš, da znaš? Četiri. Četiri medalje, super. I gde zauzimaju mesto, gde ih čuvaš u kući? Hm? Imaju posebno mesto? U svojoj sobi. Da, u svojoj sobi. A kaži mi ti da li je trener nekad strog? Koji je negde najbolji savet koji si dobio od njega? Kad nešto dobro radim. Aha, kad nešto dobro radiš, pohvali te. Da. I kako da šutniš penal, je li tako? Da. A koji ti omiljeni deo treninga? Kad igramo penale. A je li tebi Ronaldo omiljeni fudbaler ili neko drugi? Ne, Marko Verratti. Marko Verratti. Svaka čast, nešto drugo da čuvam. Za njega pola njih čulo i kada šalim. Pa nisam ni ja, neću da mi... Dobro, i treba da deca budu malo raznovrsna. Jeste. Darko, ajde da pomenemo negde i generacije koje su u prošloj sezoni bile najtrofejnije, najuspešnije ovde iz akademije. Da, prošle sezone je onako baš bila uspešna za akademiju. U mini-maxi ligi, u svim kategorijama uzrasnim, koja se takmiče u Minimaxi ligi, to je od 2004. godišta do 2008. ovo smo bili prvaci Vojvodine. Što je onako, u istoriji od, čini mi se, 15 godina Minimaxi lige, nikad se nije desilo da je jedna škola fudbala bila prvak svog regiona. Mi smo u Vojvodini, postoje regioni zapadne, istočne, Srbije i Beograda. To se nikada nije desilo u istoriji Minimaxi lige, tako da onako, ne volim da pridajem puno značaja tim rezultatima, ali bez njih ne možemo i moramo ih nekad uvek pomenuti i to je nešto što onako daje motivaciju deci da rade dalje. Lepo je što se to desilo, čak smo sa jednom generacijom 2007. bili prvaci države. Ove godine nas očekuje ponovo Minimaxi liga, deca sad polako završavaju sa turnirima koji su igrali tokom celog proleća i leta. Opet nas očekuje Minimaxi liga negde krajem novembra počinje, koja će se igrati u našem balonu i onom drugom kombinaciji balonu Sporto. Nova dokazivanja, nove utakmice, novo takmičenje, svi ćemo već zaboraviti i već smo polako zaboravili da su ta deca ostvarili neke uspehe, oni moraju ponovo i ponovo iznova. Neće oni zaboraviti. Da, dobro, da, ali kažem, to je onako negde suština da sport je to, upravo nova dokazivanja, svaka nedelja je nova utakmica, svaka sezona je nova za sebe i oni moraju da znaju da nisu time što su postigli neki uspeh ovako mladi završili svoj posao, nego da je to jedan lep početak njihove karijere i daj Bože velike i uspešne, da puno rade pred njima i da puno treninga i puno još utakmica, golova i takmičenja mora da prođe da bi oni namestili jednog dana karijere i da bi njih gledali na malim ekranima kako sad gledamo njihove idole za koje oni. Odličan savjet za kraj ovog razgovora. Hvala vam puno što ste govorili za Vikindicu. Možemo mi sada prisustvujemo u jednom vašem treningu? Može, naravno. Bilo bi nam zadovoljstvo. Hvala. The name of the game. The name of the game. The name of the game. The name of the game.